Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Vesna Rajković, a vi gledate još jednu emisiju Otvoreni ekran. U večerašnjoj emisiji Otvoreni ekran govorimo o situaciji u Novosadskom sajmu. Pretpostavljam da ste čitali u medijima da je za petak bila zakazana protestna šetnja koja je vrlo brzo i odložena, odnosno otkazana. Šta se zapravo dogodilo, ne znamo, saznat ćemo u večerašnjoj emisiji. I koji su pravi razlozi za ovu protestnu šetnju, čućete od predstavnika radnika, odnosno sindikata i predstavnika malih akcionara koji su večeras sa nama ovde u studiju. Evo, predstavit ću moje večerašnje goste, Siniša Tomašević iz Samostalnog sindikata Novosadskog sajma i profesor dr. Dragan Tešanović, član upravnog odbora Udruženja malih akcionara na sajmu. Dobro večer, dobrodošli na Kanal 9. Dobro večer vama i vašim gledateljima. Evo, ja sam rekla da je zapravo povod ta protestna šetnja koja je bila najavljena, pa odložena. Zašto je odložena, pre svega? Znači, protestnu šetnju smo zakazali, bili da je 26.9. za petak. Ona je trebala da se odvija ispred platoa Novosadskog sajma, ispred master centra, pa do gradske kuće. Ne znajući proceduru tačnu, da treba da prođe pet radnih dana, ako je u pitanju protestna šetnja, mi smo dobili informaciju povratno od SUP-a, ja mislim da činim se da je čovek me iz SUP-a zvao u sredu, da nismo ispoštovali tih radnih 5 dana i da moramo pomeriti i obnoviti svoj zahtev. Hoćete vi to učiniti? Pa mi ćemo to učiniti, samo nismo još odabrali termin koji ćemo za novo zakazivanje. Znači, moramo ponovo prijaviti skup po proceduri, znači ispostaviti, ako je u pitanju, znači protestna šetnja. Ako je samo skup na jedno mesto, onda mora da prođe 48 časova. Znači, sad ćemo se odlučiti, vidjet ćemo za koju vremena to da će biti samo iz predgradske kuće ili iz platoa master centra ili za tu istu protestnu šetnju. Dakle, nije reč ni o kakvoj zabrani ili da je neko nešto uticao. U podtekstu sam rekli SUP-a da je tog dana bila prijavljena još jedna iz predgradske kuće, trebao da bude promocija Južnog toka. Pa kao da ne bi pomislili ljudi da protestujemo protiv Južnog toka, rekli smo bilo bi zgodnije neki, odabiramo drugi termin. Što smo mi saglasili u principu. A osim da kažem, mislim, motivi za tu protestnu šetnju su bili zbog neodrživo teške situacije na Novosadskom sajmu, zbog nefunkcionisanja organa uprave, zbog slanja ljudi na plaćeno odsustvo, zbog teške finansijske situacije i, znači, još more problema. Znači, to je trebao da bude protest zaposlenih, ovih ljudi koji su dobili plaćeno i malih akcionara, a sve u cilju da se sve dovede u legalne tokove. Ali ako sam ja dobro razumela, takva situacija na sajmu već neko duže vreme traje. I prosto vi ste i pre nekoliko godina i sve ovo vreme ste vi više puta ukazivali preko sindikata na neke propuste u radu sajma i ono što bi moglo da bude bolje, a nije bolje. Tako da, prosto to nije nešto što je od juče, nego je situacija koja traje. To je situacija koja traje. Sećate se kad sam bio gost prošle godine u vašem studiju sa koleginicom iz sindikata Nadom Vidović, da sam tada ukazao na more problema koji su tada bili od neregularnog postavljenja direktora Lukača za mesto generalnog direktora, pa do mera koje preduzimo u ovom periodu. Znači, tada se apsolutno ništa nije promenilo. Gospodin Lukač je i dalje direktor. I dalje direktor. Znači, nemamo nadzorni odbor, nemamo skupštinu, nije održana ponovljena skupština. Znači, nemamo... Čekajte, sad kad kažete nemamo upravni odbor, nemamo skupštinu, nemamo nadzorni odbor, to zvuči kao neko bezakonje koje je kod vas tamo vlada. Pa zakon o privrednim društvima kaže da se redno na godišnja skupština koja je trebala da bude održana 30.6. otkazana zbog toga što smo imali dva predstavnika društvenog kapitala i oni su različito glasali o usvajanju finansijskog izveštaja. I automatski je bila prekinuta skupština i trebala da bude zakazana ponovljena, međutim ona nije mogla da bude zakazana zato što su kao sajme uputio vladi predlog za razjašnjenje situacije u situacije kada dva predstavnika države glasaju suprotno. Evo, da bi našim gledalcima bilo jasnije o čemu zapravo govorimo, hajde samo da ispričamo kakva je vlasnička struktura. Ko zapravo čini Novosadski sajam i ko upravlja sajmom? Dakle,
sajmom upravlja politika, a vlasnici sajma su akcionari. Dakle, ko predstavlja politiku, a ko predstavlja akcionare. Politiku predstavljaju političke partije koje su dobile vlast u gradu. A akcionara tamo nema. Kako ne bili ste predstavnik akcionara? Dakle, samo da vam kažem, dakle, jedini akcionar koji je u organima društva sajma je grad Novi Sad, koji ima 22% kupljenih akcija, dakle. Mnogi ne znaju to, da je još za vreme Pomoriškog grad kompenzovao fakturu od Ziga, gde smo trebali platiti za komunalno opremanje mesta gde je izgrađena hala 1. I tada je kompenzacionim poslom grad došao u posjed 22% Novosadskog sajma. Svi mi koji smo, dakle, radili na Novosadskom sajmu, smo beruške prihvatili da grad uđe u akcionarstvo. Zato što je to praksa u svim razvijenim zemljama. Dakle, sajm je jedna firma koja treba da gradi dobre odnose i sa gradom, i sa pokrajinom, i sa republikom. Dakle, to su bili razlozi zašto je grad kupio tih 20%. Međutim, borba koja traje duže, o kojoj ste vi pričali, je zapravo između stvarnih akcionara, vlasnika sajma i političara. Dakle, političari žele i sajam doživljavaju kao svoj politički plen, a akcionari smatraju da su oni vlasnici sajma. Dakle, struktura otprilike izgleda ovako. 32% su vlasnici mali akcionari. Ko su mali akcionari? To su fizička lica i to su preduzeća koja imaju mali procenat, dakle, akcija u sajmu. 44% je društveni kapital, a 22%, ako sam precizan, je kapital grada. Dakle, neku cifru, ako sam, ali to je veoma mala. I sad, u organima upravljanja, da li se ti procenti preslikavaju, da li uopšte treba da se preslikavaju ili ne? Za Boga. Dakle, mi smo svaki put želeli da sa predstavnicima grada kao zainteresovanom stranom dogovaramo kako ćemo koncipirati organe uprave sajma. I mogu da kažem da smo sa sadašnjim gradonačelnikom bili fino počeli tu priču. No, međutim, ta priča je potpuno drugačije postavljena. Dakle, uzurpiran je društveni kapital, predstavljen je kao državni kapital. Kad pogledate, ukucate u registar, vidite da društveni kapital ima nula glasova. Ti glasovi ne pripadaju ni malim akcionarima, ni velikim akcionarima. Ne pripada ni državi. Ali čiji je taj društveni kapital? Prosto kod nas to više... Čiji je kapital gasa u ovom gradu? DP gas. DP gas. Da je to kapital državni, njega bi davno grad uzeo pod svoje. Ne može, jednostavno u ustavu kaže da se sav društveni kapital mora privatizovati, ne može se podržaviti. Dakle, on mora preći u privatne ruke. A tendencija je, dakle, političara da manipulišući s tim društvenim kapitalom zadrže ga za sebe. I kad vidite ko čini upravni odbor sajma, vidjet ćete da su to uglavnom ljudi iz vladajućih partija, dakle onih partija koji su sada u gradu. Oni nemaju ni jednu jedinu akciju. I u razgovoru kada se kandidovao Lukač, dakle, kada je neko kandidovao Lukača, mi smo smatrali da grad može da predloži direktora, da je on vlasnik 22%, ali smo bili mišljenja da se nadzorni odbor napravi tako da on odgovara stvarnoj strukturi vlasnika kapitala. Nažalost, to se nije desilo. Na toj skupštini, kada je Lukač biran za direktora, ni jedan jedini akcionar van onog što predstavlja grad nije bio u tom nadzornom odboru, jer tad je zakon o privrednim društvima već izbrisao upravne odbore, a postojao je nadzorni odbor. Dakle, čak i obećanja koja su data nama
da ćemo dobiti jednog ili dva, nisu ispunjena. Nažalost, sa druge strane stola sa gradonačelnom su sedeli, ja mislim da su to ipak ozbiljni ljudi. Dva redovna profesora Novosadskog univerziteta, profesor Spasoje Bjelica, predsjednik udruženja malih akcionara Novosadskog sajma i fizičko lice sa najviše akcija na Novosadskom sajmu, tako je, dakle, zainteresovan da sačuva svoje akcije. I sedeli su predstavnici sindikalne organizacije sajma. A čekajte, zar nije logično da svako želi da sačuva svoje akcije i da ona još malo im vrednost poraste? Pa da to bude u interesu i grada. A znate, bilo bi logično da i grad čuva svoje akcije. Ali sa onim što se dešava sad na Novosadskom sajmu, postavljam pitanje, da li stvarno grad čuva vrednost svojih akcija? Da li se grad bori da on dobije dividendu i da se delimično finansira iz akcija sajma, svojih akcija sajma? Ili je interes da pet ili šest ljudi dobiju aponažu od 300 ili 400 eura? Ja to ne znam. Ono što se dešava sada na sajmu je zaista pogubno. Šta je to? Pa naprosto neverovatno da na redovnoj skupštini se ne izglasa završni račun. Neizglasavanje završnog računa pada i nadzorni odbor i generalni direktor. Ja koristim priliku zaista da se zahvalim predstavnicima Socijalističke partije koji su delimično i krivi što je Lukač došao na čelo sajma, zato što su imali hrabrosti da dignu ruku i ne podrže izveštaj. Finansijski izveštaj. Zašto nisu podržali finansijski izveštaj? Zato što je on ukazivao na katastrofalne rezultate. Dragan Lukač je došao na kasu od 78 miliona na računu. I da bi završio prethodnu godinu sa 8 puta manjom dobiti. Dakle, 8 puta. Zašto je ta manja dobit takva? Pa pazite, primljeno je 50 radnika. Znate, sajam ima... Kad je primljeno 50 radnika? Za vreme mandata Lukača primljeno je 50 novih radnika. Ali čekajte, vi ste meni samo pripomenuli da su neki radnici otišli na... Čekajte, to je deo jedan druge priče. Dakle, tu ima logike. Kako je moguće da vi sada šaljete na neplaćeno odsustvo ljude, ili plaćeno, pardon, odsustvo, izvinite, a da primili ste 50 ljudi. Ali pazite, hoću nešto drugo da kažem. Da u neka sretna vremena, kada je ambijent privređivanja bio sasvim drugačiji, kada je sajamska delatnost imala u privrednom sistemu jedan drugi položaj, Novosadski sajam je mogao da obavi sve svoje poslove sa 70 ljudi. To su analize pravde. Dakle, on prima 50. Koliko je sad zaposlenih onda u sajmu? 187-8 ljudi. Ukupan broj zaposlenih. Dakle, prijemom 50 ljudi se stavlja omča oko vrata sajmu. Dakle, u neka dobra vremena. Jer plate su fiksni trošak. Neko kad se zaposli, svaki sekund se plaća radniku. Vi možete, ako ne održite jednu priredbu, nemate ni troška, ali radna snaga je uvek trošak. I sa takvim brojem radnika i onaj ko je to tako postavio, a zašto je to tako? Zato što su partije koje su to doživele kao svoj plen, našle utočište za zapošljavanje svojih partijskih kadrova. Ja, pazite, lično kao čovek jako verujem premijeru, dakle, imam osjećaj da on to što radi, da radi zaista od srca i da želi ovoj Srbiji dobro. No, međutim, da kad se pogleda po dubini, nešto se ne radi onako kako on kaže. Kako je moguće ako se kaže nema zapošljavanja partijskog, a primi se 50 ljudi? Kako je moguće da dođe na čelo jedne firme, jednog akcionarskog društva, čovek koji, ne znam da li je jedan dan proveo u privredi, osim ako se računa privredna komora, neka komunikacija, ali pogotovo neiskusan čovek na tržištu takvom kao što je sajamsko tržište.
Dakle, gde je taj konkurs, gde su konkursi, gde su reference? A što vi to niste postavili pitanje onda kada je to bilo? Mislite da nismo. A zašto tako mislite? Pitam. Pa postavili smo pitanje. Naravno. Kome? Pa kad smo sedeli u razgovoru s gradonačelnikom, mi smo, čak smo mailom mu postavili, molili ga da uvaži kod izbora, da uvaži kriterije. Kriterije za izbor direktora. I na kraju krajeva kriterije za izbor za članove nadzornog odbora. Mi nećemo da imenujemo ljude koji su članovi nadzornog odbora, ali na kraju krajeva kad pogledate, to su sve pomoćnici gradonačelnika, predsjednik nadzornog odbora je Mira Ač, s kojom smo mi u startu napravili jednu solidnu komunikaciju, smatrajući da je ona predsjednik nadzornog odbora koji zastupa i naš kapital. Sad nismo prošli, politika je bila jača, nismo prošli u nadzorni odbor, pa smo smatrali da je potpuno normalno da sa predsjednicom nadzornog odbora imamo komunikaciju, da pokušamo s njom, jer ona treba da zastupa interes grada, dakle, interes svih akcionara. Smatrali smo da je trebamo približiti problematiku i da probamo sprečiti negativne pojave. Nažalost, s njom smo lepo pričali, kad god smo pričali, bio je to jedan umiljat, prijatan razgovor, ali ono što se dešavalo na sajmu bilo je sasvim suprotno. Dakle, prijem 50 ljudi. Utrošak svih sredstava na adaptaciju kabineta, na adaptaciju kancelarijskog prostora na prvom spratu, dakle, ulaganje novaca u nešto što ne vraća novac. Ali čekajte, vi živite od sajamskih manifestacija. Tako je, tako je. To je osnovni izvor finansiranja. Tu imate pad svih manifestacija. Dobro, uzrok je mnogo tržišnim ovim uslovima i to ima i toga. Ali, to je, znači, nema komunikacije u firmi između generalnog direktora i izvršnog direktora. Znači, uopšte ne postoji komunikacija, maltene od prvog dana. Sve odluke donosi jedan čovek na jednom mestu. Znači, ti izvršni direktori apsolutno se ne pitaju za nijednu stvar. Iako su oni želi da daju svoj doprinos, ali tu nema komunikacije. Znači, generalni direktor... Čemu onda oni služe ako ne? Pa, ne, za ništa. Za ništa. Sede tamo ljudi i u kancelarijama i... Primaju platu. I primaju platu. I oni koji su hteli da radi, da daju svoj doprinos, nije to dopušteno. On je doveo finansijskog direktora iz regionalne privredne komore, Gordon Ćuk. To je osoba s kojom on komunicira. Drugi su direktori svi zapostavljeni. Znači, imali su ljudi ideje i neke programe. Ne. On je to sve, on je pravio program priredbi, on je menio, recimo... Govorite o direktoru generalnom. Govorim o generalnom direktoru, on je menio, znači on je takvim se stvarima bavio, znači ne onim strateškim i sa vrha, nego se bavio takvim perifernim stvarima, da je to prosto neverovatno. Znači, do toga da koji će izlagač na kojem mjestu biti u hali. Znači, dokle je to išlo? I onda to jednostavno ne može da funkcioniše. A drugo je pitanje da sa sindikatom uopšte nije imao nikakvu saradnju. Znači, mi smo se obraćali da desetine puta pisali, mailovi, onda je došla, onda nam je zabranjena komunikacija preko knjige protokola, pa sam ja morao sve svoje dopise da iz pošte glavne, tamo kod Novosadskog sajma, kod glavnog ulaza, da šaljem njemu dopise preko pošte. Da bi znao da je on to primio. Međutim, nikad se nije udostojio da nam odgovori na nijedan zahtev naš, nikada. A zato je znao da formira svoj kompanijski sindikat pod presijom, znači pod presijom i prevarama i ucenama i ljudi su naterani i taj kompanijski sindikat još i dan danas figurira, ali faktički on nije oponent. Znači, na jednu odluku koju je do sada donao generalni direktor nisu imali nijednu primetu, taj sindikat, koji broji 70-80 članova i koji je isto legitiman. Pa to znači da je polovina radnika tamo. Da, jes, a on je legitiman, ali kažem vam, on je pod pritiskom napravljen. On ne pripada ni jednoj grani. Znači, on nije ni nezavisan, ni slogan, ni samostalan, on je kompanijski. Mislim, kako je kompanijski? Čiji onda interese vi zastupate? Mislim, pitaju se ljudi. I onda, posle svega ovoga, dolazi odluka ova, koju sam rekao, zbog viška radnika, da se ljudi šalju na plaćeno odsustvo. To je zakon. Koliko ljudi je poslato? 36 ljudi u ovoj prvoj turi, navodno će biti u drugom ciklusu tamo od 15. novembra. Zašto? Pod kojim obrazloženjem se poslati? Obrazloženje zato što pad prometa, uslovi tržišta su takvi i onda treba zaposleni, kaže, ovdje kaže, bez krivice zaposlenog, pa je u cilju mera štednje i smanjenja troškova, rada, doneta odluka, kao u dispozitivu ovog rešenja. Ja sam ja među prvima dobio to rešenje. Ali, znači, mi nismo krivi, ali čekajte, ko onda snosi odgovornost?
Da li generalni direktor, da li ti izvršni direktor, da li nadzirni odbor, ne. Zapravo vama je na sajmu je smanjen obim posla Jeste, i zbog toga su radnici poslati na plaćeno odsustvo. I dajte se trend nastaviti. E čemu to vodi? Pazite, samom činjenicom da se primi 50 novih ljudi i da se primi nekoliko izvršnih direktora koji nikada, zamislite izvršnog direktora sa 25 godina, zamislite iskustva koje on doneo na sajam i razvoja priče sajamske. Dakle, samom tom činjenicom sajam je doveden u situaciju da ima veliki trošak, čak i da su priredbe onakve kakve su bile do tada. To dakle vodi u nepovrat. Nepovrat je ostanak ljudi na ulici svih bez posla, jer nema sredstava. Postoje poslednje informacije koje govore da se dižu kratkoročne pozajmice, krediti za plate sad u ovom vremenu, kada je jesen, kada bi trebale sajamske manifestacije, dakle, vi znate, čuveni Loris, da je sajam koji je donosio pozamašne prihode. Nikad ono što je jako indikativno bilo, dakle, prvi potezi direktora, osim adaptacije poslovnih prostora, uređenja svog kabinetima sa ogledalima, dakle, to su prvi... Najava izgradnja akvaparka koje treba... To su bile prve mere, ali druga mera mu je ukidanje sindikata i treća mera je ukidanje službe nabavke. Pazite, služba nabavke u akcionarskom društvu po zakonu zaista ne treba da postoji, ali prethodni direktor je imao. I sada, ako neko dozvoli sebi da se u ime države izabere, onda treba da poštuje zakone koji važe u državi za nabavku. Zašto je ukinu javne nabavke? Zašto? Pa mi akciju da bi mogu od neposrednom pogodbom, direktnom pogodbom on da ugovara i rušenje kancelarija, rušenje hale 6, rušenje, dakle, građevinske firme da bi mogle poznate, dakle, nama poznate, jako poznate nama akcionarima, koje su to građevinske firme i koji ima s njima poslovnu komunikaciju. Dakle, utrošite sva sredstva na nešto što ne vraća novac. Dakle, suštinska priča, prijem ogromnog broja ljudi, nedomaćinski odnos i urušavanje, nema tima. Ne može se ništa raditi bez tima. To znači, treba poznavati menadžment i uspešno upravljati menadžmentom. A opet u timu mora da rade ljudi koji imaju iskustvo. Ne može se u ovim surovim kriznim uslovima, ne mogu raditi deca. Dete je 25 godina, neko kad ima i kad nema odgovarajućeg iskustva. Dakle, mi smo, kad smo primetili šta se dešava, odmah smo alarmirali i upoznali predsjednicu nadzornog odbora. Nažalost, tri pisma smo poslali predsjednici nadzornog odbora sa zahtevom da izvrši nadzor i da proveri neke činjenice. Nikad ni jedan odgovor nismo dobili. A i predsjednica nadzornog odbora je zapravo iz priče ispred grada. Apsolutno. Ona predstavlja grad. Dobro, apsolutno. Da, ne. Dakle, ona je član SNS-a, dakle, ne treba, nema nikakvih. Vi znate ko je Mirač. Dakle, Mirač nije nepoznata osoba u ovom gradu. Prema tome... Samo moram napomenuti da od 8 članov nadzornog odbora 4 je dalo ostavke zbog ovih duplih funkcija. To je po naredbi premijera i stranke. Tako da od njih osmoro koje je kooptirao, 4 je dalo ostavku i sad je okrenjen sastav od 4 člana koji nije održao ni jedan sastanak od juna meseca. A šta bi sad trebalo da dođe njihovo mesto drugi ljudi? Koje bi opet ko trebao da postavi tu? Molim vas, dakle, jedan od osnovnih razloga zašto su mali akcionari podržali okupljanje i protest je da skrene pažnju javnosti na sve ono što se dešava na Novosadskom sajmu. Dakle, uzrok je svakako ta sednica Skupštine akcionara kada su urušeni organi. Dakle, samim neizglasavanjem završnog računa urušena je institucija direktora i urušena je institucija nadzornog odbora. Kad je to bilo? To je u 6. mesecu, dakle. Dalje, predsjednik Skupštine, dakle pravnik, što onako čudi, je prekinuo Skupštinu.
sa obrazloženjem da će tražiti tumačenje vlade. Pazite, ako dva predstavnika društvenog kapitala, koji predstavlja 40 i nešto posto, jedan od njih ne glasa, pa ceo društveni kapital nije glasao, jer piše jasno u zakonu da njihov, oni mogu, oni jedinstveno, ne jedinstveno, nego bilo koji od njih, dakle, ne donosi se odluka. I vi idete pitati vladu šta raditi dalje, a po zakonu ste dužni u roku od mjesec dana zakazati vanrednu skupštinu i izglasati završni račun, odnosno izveštaj o finansijskom poslovanju za prethodnu godinu. Naravno, do danas to nije učinjeno. Po štampi, onoliko koliko mi mali akcionari smo jako zabrinuti za svoje akcije. Da li vi znate... Kako ste vi došli od tih svojih akcija? Pazite, većina ljudi je došla do akcija kupujući akcije, dižući kredite. Ja sam, recimo, u mojoj akciji kupio, digao sam kredit, tada pozamašan, jer je sajam radio dokapitalizaciju kod izgradnje Master Hale 1. I mi smo svi podržali, verovali smo našem preduzeću. I mi smo podigli kredite, svak, naravno, onaj koji imao veću platu, mogao je veći zalog da da. I o tim kreditima smo kupili naše akcije. Vrednost naših akcija maksimalna je bila 7000. Dakle, to je ekstremno visoka bila vrednost. Zaista ne treba dinara. No, međutim, knjigovodstvena vrednost je 1200. Znate li koliko je sad vrednost sajamske akcije? Ne. 300 dinara. 4 puta manja od knjigovodstvene vrednosti. Dakle, mi se borimo. Ja bi cenio svakog direktora, bez obzira koga je doveo, da je podigao vrednost te akcije. Mi akcionari bi mu tapšali i danas bi ga štitili. Ne bi nikako priču pričali. A kolika je bila kada je gospodin Lukač došao tu? Nije nešto bilo... Ja mislim da je negde oko 400 i nešto dinara. Dakle, to je već bilo... Već je bilo, ali smo mi borbu i sa prethodnim direktorom i sa prethodnom političkom garniturom koja je dovela onog direktora. Tako je, da ja mislim da smo samo... Zato što... Jer posebno je opasno ako neko pokuša da tumači da smo mi... zastupamo neku političku... Ne, bre, mi zastupamo naš novac i naše akcije. Dakle, posebno ne zastupamo priču od prethodnog direktora, iako ja mogu da kažem, dakle, njega je partija dovela, nije to sporno uopšte. I nije sporno da je imao kopču i da je marketing radio samo preko svoje partije i ljude u partiji. To uopšte nije sporno, dakle. Ali on je 16 ljudi otpustio. Kakva je sad logika? Više, Dragane, više. On je otpustio, dakle, 16 ljudi. Među tih 16 ljudi sam ja bio. Bilo i 30. Ali, dakle, normalno, ja sam kad sam video da će on otpustiti velik broj ljudi, sam se ponudio da odem. Zašto? Zašto sam imao mesto na univerzitetu i nije pošteno da 3 čoveka, jer moja plata je bila 3 puta veća od neke prosečne plate, ja imam radno mesto, a da sad neka 3 čoveka ostanu bez posla. I ja sam, naravno, u toj grupi ljudi i otišao i zaista... Kroz tehnološki višak. Dakle, tehnološki višak, da dolazi nova partijska garnitura koja prima 50 ljudi. Pazite, to je i zaista takav pristup, takav jedan odnos je već doveo sajam u jednu izuzetno neugodnu poziciju. Ja zaista ne znam kako će budući direktor, bilo ko, iako možda Lukač misli da će ostati večno, ali da ostane večno, on će dodirnuti dno. Pa i oni koji ga štite će morati snositi odgovornost za to dno. I sada već moraju da se pitaju, dakle, da li je pametno što ga čuvaju, što su ga čuvali, da li je pametno uopšte što su ga doveli. Ali ko njega čuva? Radnici? Tih 70 radnika koji su u njegovom sindikatu? Gradska vlast. Ne čuvaju. Ti radnici čuvaju svoje radno mesto. Dakle, oni ne čuvaju ni Lukača, ni Tešanovića, ni Sinišu. Oni čuvaju, ljudi su isprepadani u ovoj situaciji kakva je. Dakle, posebno ako imate takvog jednog čoveka koji ima takvu komunikaciju koja ni u jednom udžbeniku se ne može pročitati. Jer vi kad imate preduzeće, onda morate graditi odnose, morate graditi ljubav ljudi prema sopstvenoj firmi. A ne nikako odnose neke koji su, ni vojnički odnosi takvi nisu. A kamoli odnosi na relaciji poslovodstvo i... Ali mi akcionari nećemo u to ulaziti. Ulazimo u toliko što su naši akcionari i radnici zaposleni, jedan broj radnika.
Mene je jedno 20 ljudi zvalo kad je dobilo rešenje za taj, to plaćeno odsustvo. Pitaju šta da radimo? Pa ništa, šta da radite? Šta sad? Šta da vam ja radim, razumete? Mi ćemo se truditi da zaštitimo naše akcije ukoliko je to moguće. Do sad moram da vam kažem da smo se borili i to dugo se borimo, efekti su nikakvi, mnogo je jači taj politički uticaj i to pazite u politici određenih grupacija ljudi. Dakle, da se pogrešno ne shvati, nisu ni u jednoj partiji svi ljudi loši i nemaju motiva da guraju takve ljude. Puno ljudi dobrih ima, korektnih i kvalitetnih. Ja samo bih želeo ovaj naš protest i naša šetnja, ajde kako smo je nazvali, ja bih želeo da dopre do ušiju premijera. Ja bih želeo, mi smo pisali, dakle, nama je cilj, dakle, da ta istina o Novosadskom sajmu prodre u uši premijera Vučića. Ja sam potpuno siguran da bi on preduzeo žestoke mere. Lično mislim da njega pogrešno informišu. Naravno, mi ne možemo se baviti tračajima, ko u Sasama pravi svinjokolju, ko se tamo okuplja, ko se okuplja negde na nekim drugim mestima, to je domen trača. I mi nećemo u to da ulazimo. Mi se bavimo činjenicama, nek nam samo neko pokaže koliko kvadrata je Majski sajem imao 2014. godine, koliko kvadrata je 2013. Nigde nemate podataka, ne možete do njih doći. Oni su čuvaju se kao zmija noge. Zašto? Jer naturalni podaci uvek govore o vašem radu. Zbirni, iako su ovdje finansijski potpuno jasni, zbirni podaci finansijski vam ne mogu vidjeti koliko ste šta uradili. Takvih podataka nema. Takve podatke imaju samo dve osobe na sajmu. To je finansijski direktor, ova žena koja je nekad radila u poreskim negdje organima ili finansijskoj policiji, ne znam nija, pa u regionalnoj privrednoj komori koju on doveo, jeli, motivi dolaska, verovatno on veruje da ona je izuzetan stručnjak i verovatno jeste, ja u to zaista neću da sumnjam, a makar to je dobro uradio, jeli, makar će finansijski to prikazati, knjigovodstveno to prikazati, jeli, onako kako to zakon dozvoljava. Tamo ste sad napravili kao u mali uvodu moje pitanje. Mediji su objavili da je sada poslovanje sajma pod lupom zakona, odnosno državne revizorske institucije. Je li to istina? Ili to trače? To je istina, oni su već prisutni dva meseca i po mojim saznanjima ostaće do kraja oktobra. I to je jedna dobra stvar i dobra okolnost da utvrde da li je bilo nepravilnosti. Ja ću vam reći da smo mi pisali raznim institucijama, molili da dođe do provere i oni su sad prisutni i nadam se da će naći neregularnost na koju mi ukazujemo dugi niz meseci. Da ne zaboravim da kažem za ovo plaćeno odsustvo što nas je poslao. Znači, to ništa ne bi bilo čudno i to je znači, obuguće zakon, ali on, generalni direktor u ovoj situaciji koristi agencije privatne, kao obezbeđenje, kao marketinške firme, kao usluge raznorazne koje, znači, to je sve mogo da uposli ove ljude koje je poslao na plaćeno odsustvo. Tako smo nekad radili, tako smo u prethodnom periodu kod prethodnog direktora. Znači, ljudi koji nisu imali realno posao, bili su uposleni na neke poslove da ne bi koristili agencije. Znači, da ne bi plaćali bespotrebno agencije. A mi koristimo agenciju, ne znam ja, za zaštitu, agenciju za ulaznice, za Majski sajam. Znači, prvi put u istoriji, znači, apsolutno je agencija sve vodila, od štampanja ulaznica, od provere pazara, od broja karata koliko je prodato, ni jedan radnik i niko od direktora nije imao uvida u dnevni broj prodatih ulaznica, što je bilo uvijek praksa. Znači, svi smo dobili na mail koliko je dnevno prodato karata, koliko je ulaznica, koliko se slilo para, to nikakav nije tajna. Znači, sad prvi put u istoriji nismo imali nikakav uvid u poslovanje Novosadskog sajma. I još jednu stvar da zaboravim. Ali kao mali akcionari? Pazite, nas jako zanima poslovanje, ali mi se ne možemo baviti unutrašnjom organizacijom. Da, ali toga recimo koliko je sad bilo na sajmu prometa, da li su zaradili profit, nije bio profit. Pazite, nas zanimaju vrednost naših akcija, nas zanima ukupan prihod, nas zanima dividenda. Mi vidimo da nema niti ukupnog prihoda, da je on manji, vidimo da je dividenda
Još jedan kuriozitet. Mi smo u 10. mjesecu došli do izveštaja službi sa sajma u kom se prikazuje da je sajam do 10. mjeseca bio u gubitku 20 miliona. Na jednom na kraju godine pokazan pozitivan rezultat. To je za prošlu godinu. Tako je. Tako je. Dakle, veoma interesantno. Dakle, veoma interesantno kada od tog 10. mjeseca pa nadalje nije bilo ni jedne priredbe. Zaista je to malo čudno. Dokumentaciju koju smo došli u posjet. Znači, bilo je po tim dokumentima 20 miliona u minusu. Ali da ne ulazimo čak i te unutrašnje, moguće da je direktor našao neke izvore prihoda do kraja godine. Ali je činjenica da je on kraj godine dočekao sa 8 puta manjom dobiti u odnosu na prethodnu godinu, na prethodnika svog. Mm-hmm. To je indikativno, to je katastrofalno. Šta je to što je urađeno da je 8 puta manja dobit? Dakle, mi vidimo da jednostavno naše akcije idu u sunovrat. Dakle, i ono što također primećujemo, da je, znate, kad vam je 4 puta manja vrednost akcije u knjigovodstvene, ima jedna firma koja samo vreba iz prikrajka i kupuje akcije. Mm-hmm. I to je, ta firma će biti vlasnik sajma. Mm-hmm. Dakle, 4 puta dobije manje, kupi od jedne firme koja bude u krizi. Odlično, mic po mic, ona dolazi u posjed jedne velike količine akcija, a s obzirom da će se akcije društvenog kapitala morati iznet na tržište, ta firma vjerovatno će doći u posjed. Ostalo je još 10 minuta do kraja druženja, vrlo brzo je prošlo ovo sa vama, tako da ćemo samo pozvati naše gledalce da nam se priključe, 522733 je linija koja je otvorena za vas. Večeras govorimo o situaciji u Novosadskom sajmu, ukoliko imate nešto da kažete ili pitate, evo, rado ćemo s vama. Kažete šta ste hteli, Siniša? Pa ne, da se dođe na profesor, ovaj društveni deo, on koji iznosi 42%, on se deli, 70% ide na prodaju u slučaju privatizacija, a 30% ide na podelu besplatnih akcija zaposlenima. Znači, mi smo jedan vi biste imali opet i tu još... Tu iz radnog staža. Znači, mi smo jedan od redih firmi u Srbiji da nismo dobili akcije iz radnog staža. Znači, to masa... To ono što ste pričali, masa ste zapravo kupovali svoje akcije. Masa naših penzionera, ljudi koji su ceo život vjerek proveli na Novosadskom sajmu, nisu dobili besplatne akcije. A nismo nigde pisali na drugom mjestu. Nismo dobili, znači, nigde. Znači, mi smo uskraćeni po tom pitanju. Znači, od ovih 42% društvenog kapitala, kad se bude privatizovalo, 70 ide na prodaju, a 30 ide na podelu radnicima. Mi smo to pisali ministarstvu privrede, ja masu puta išao na razgovore, uvek smo imali obećanja, strpite se, bit će uskoro, to je problem koji moramo rešiti na više nivo. I nije se rešio, a ljudi, mislim, ljudi ostaju bez besplatne akcije, to je ipak, ljudi su po 40 godina radili na sajmu. Da. Evo, imamo nekoga na vezi, da čujemo šta kažu naši gledalci. Halo. Halo. Halo, dobro večer. Dobro večer, izvolite. Želio bih da pozdravim vas i vaše goste. Slušamo vas. Ja bih postavio pitanje profesoru, da li je moguće da se raspadne država, da toliko nakaradnih tranzicija koje su uništile našu privredu, da je Novosadski sajam bio najuglednija kuća u onoj državi Jugoslaviji, i šire, da je Novosadski sajam donosio velike prihode, ne samo time, nego i našu privredu celu predstavljao u ovoj zemlji, i danas da Novosadski sajam dolazi do prosjačkog štapa, pa to je nemoguće. Zato mora neko da odgovara i slažem se sa profesorom. Profesor, ja mislim da ima mogućnosti da napiše i pismo i naučni rad i bilo šta, i da se dostavi predsjedniku Vučiću, i sigurno predsjednik Vlade će preduzeti nešto da takva jedna kuća da ne izgubi ugled. Mm-hmm. Ja imam poverenje u profesora i hvala vam lepo. Molio bih profesora da malo prokomentariše. Mm-hmm. Hvala vam lepo što ste se uključili u našu večerašnju emisiju i što ste uz nas. Kaže naš gledalac, to je nemoguće. Ali evo, kod nas je moguće. Nas pozdravljam uvaženog gledalca i zaista mu hvala na poverenju. Kaže čovjek, nemoguće. Mm-hmm. I ja sam mislio mnoge stvari da su nemoguće, mm-hmm, ali su moguće. Mm-hmm. Nažalost, ono što se dešavalo
dakle, u spoljnom ambijentu određenih preduzeća. Ja sam radio pre toga još u jednom preduzeću za koje sam mislio da je nemoguće da će se urušiti, nestati. Radio sam u vojnoj ustanovi Karađorđevo. Pre tog sam radio u jednom sistemu koji je zapošljavao 20.000 ljudi. Đuro Đaković u drugoj republici. Tamo je od 20.000 ostalo. Nažalost, pojave su potpuno identične. Dakle, svuda su se stvorili, dakle, izmešao se taj državni društveni kapital. Kriminalizovane grupe su se povezivale. Bez obzira, veoma je to interesantno, kako su iz različitih partija, bez obzira da li su one bile leve, bile partije centra, veoma brzo povezivale i nalazile interes kod novih pobednika. Kad posmatrate samo ljude koji se nalaze sada u našem nadzornom odboru, pa uključujući i ovog našeg generalnog direktora sajma, pa pogledate iz koje partije sve on odlazi u koju partiju, pa ćete videti, dakle, to je klasična prostitucija. Dakle, odlaženje iz jedne partije u drugu za novac. Dakle, odlaženje, i to je, pazite, jedna pojava društvena koja jednostavno dosta teško se iskorenjuje, ali nije nemoguće. Postoji još puno siniša, postoji još puno nekih drugih poštenih ljudi i u policiji, i u sudstvu, i u... Dakle, sve te institucije znaju za problem Novosadskog sajma. Mnoge stvari su završile u ladicama. Čak mi, interesantno da su mnogi ljudi iz državnih institucija postali, dobijali doktorate, dobijali su profesorska mesta. Imate jednog čovjeka iz policije koji je na ključnom mestu bio i bavio se problemom sajma. On je 70% ostao u policiji godinama, sa 30% radi u instituciji koju je istraživao. Pa nije li to anomalija? Dakle, naravno, kako to kaže premijer Vučić, svak od nas mora za ovu državu nešto da učini. Dakle, svaki pojedinac, svaki građanin, ako učini, ima hrabrosti, ono što radi Siniša, ima hrabrosti, ono što rade mnoge Siniše, mi ćemo napraviti korak napred. Ja sam stravično ubeđen da je naprosto nemoguće da zlo pobedi dobro. Da je naprosto nemoguće da se uruši jedan novosadski sajam, nije lako dobiti status sajamskog grada, Novi Sad ga ima. Trebamo li pustiti da ga izgubi? A na ozbiljnom smo putu. To pitanje treba postavimo nadležnima. Pretpostavljam da ste ga vi postavljali. Evo, pričat ćemo još malo i o tome. Imamo još nekoga na vezi. Halo. Da, dobro večer. Dobro večer, izvolite. Ja sam 37 godina radila na sajmu. Smatram da je sajam brend Novog Sada. Jedan sam od najvećih akcionara, ne baš najveće, jedan od najvećih. Pozdravljam voditeljicu, kolegu Sinišu i Dragana. Ovde je Zlata. Pozdravljamo te, Zlata. Pa, evo, reći ću vam samo jednu možda nevažnu crticu. Posle 37 godina staža meni nisu dozvolili ni da uđem na Novosadski sajam. Doslovno su me za ramena uhvatili meni nepoznate sileđije i onemogućili mi. Ja sam im pokazala identifikacijsku karticu koja je bila od vremena kada sam ja radila, pre 4 godine. A oni su rekli, iš ništa, idi kupi kartu. Naravno da ja kao penzioner imam novaca, 500 dinara za jednu kartu. Ali ja nikad ne bih mogla u svoju firmu da uđem sa kupljenom kartom. Ja samo imam svoje izlagače, strance sa kojima sam godinama radila. Prosto sam želela dođem da ih sretnem, da ih vidim. Bilo mi je onemogućeno. Eto, to je Novosadski. Znači, akcionar, penzionar Novosadskog sajma ne može ući na sajam.
Hvala vam zato što ste podelili sa nama, kako vi kažete, nevažnu crticu. Ali i ta nevažna crtica mnogo kaže. Šta ste htjeli, možda neki komentar? Da se dodam na koleginicu Zlatu, to je stvarno tačno. Znači, bio je slučaj žena koja je otišla kao tehnološki višak, recimo otišla u utorak, u sedu došla da posti sajam, nisu je pustili ljudi. Znači, do pred dan je radila na Osijska, je morala je žena da kupi kartu. Mislim, to je strašno za penzionere. To je bila praksa unazad 10 godina, da, znači svaka od zaposlenih je dobio po 10 do 15 ulaznica, baš iz tog razloga da može dati svom prijatelju, svom kumu, svom drugu i nikad nije niko pravio problem oko toga. Znači, nikada. Prvi put u istoriji Lukač uvodi niko ni jednu kartu, znači ni jedan zaposlen ni jednu kartu, sve karte kod generalnog direktora, on deli kome on hoće, kome on želi. Tako se dešava da jedna osoba iz njegovog bližeg okruženja deli karte u kladionicama Novog Sada. Znači, ovakvi ljudi kao što je Zlata, koja je provela ceo životni vek, nije mogla da uđe. Evo, imamo još nekoga na vezi. Ovo će biti naše poslednje uključenje za večeras, jer smo stigli, nažalost, do samog kraja emisije. Halo? Halo? Halo. Dobro veče. Dobro veče, pozdravljam vas i uvažene vaše goste, profesora Tešanovića i Sinišu, predsjednika sindikata. Ja mislim da trebaju oni da upoznaju gradonačelnika Vučevića, koji isto nikad nije ništa radio u privredi, šta znači novosadski sajam, šta znači ovo što je profesor rekao, sajamski grad, to je jedna, da ne kažem, evropska titula, šta novosadski sajam donosi gradu Novom Sadu sa svojim manifestacijama, sa svojim postojanjem, šta donosi pokrajini, šta donosi koje prihode državi. Njemu to treba objasniti, on nema pojma o tome. Šteta je, tragedija, što se događa ovo što se događa u ovoj državi i što novosadski sajam ide u grupu da ga sutra neko kupi za neke budzašto male pare i da na prostoru novosadskog sajma zida neki stambeni blok ili nešto drugo i zaradi ogromne pare. Hvala vam lepo, prijatno. Hvala vam lepo što ste se uključili večeras u program. Kaže naš gledalac, upoznajte gradonačelnika, upoznajte Vučića, upoznajte ministra. Jeste vi njih sve upoznali i poupoznavali sa situacijom na sajmu? Verujem da jeste za sve ove godine. Svaki akt koji je upućen predsjednici nadzornog odbora, upućen i gradonačelniku. Da li je... Jeste ga pitali, je li dobio on to? Pazite, ne možemo mi, gradonačelnik zaista je neko koji ima puno obaveza. Dakle, ne možemo svako od nas zivkati gradonačelnika i da nam daje odgovore na sve. Ali ja se nadam da on ima i da mora da ima osjećaj jedan za preduzeće kao što je Novosadski sajam. Bio je upoznat, upoznat ćemo ga ponovo. Nikakav problem. Dakle, nikakav problem sa argumentima, dakle, s dokazima, sa činjenicama, ali ja se bojim da se u ovakvom ambijentu kakav je, tu ne može na ovom nivou ništa raditi. To je i bio razlog zašto mi mislimo da trebamo skrenuti pažnju okupljanjem. I da je baš sad moment kada 36 ljudi je izašlo na ulicu, kada su svi urušeni organi, dakle nisu, nema ih. Dakle, ja posebno brinem zbog činjenice da predsjednik nadzornog odbora nije zabranio u ovoj situaciji kad direktor nema nadzora da sklapa dugogodišnji ugovor. Imamo informacije da sklapa sa zakupcima ugovore o izdavanju prostora na 10 godina. Pazite, gde će on biti za godinu dana, mi to ne znamo. Naravno, želimo mu zdravlje i da ne vode na pogrešnu stranu. Nismo mi zli ljudi. Ali ne verujem da će za godinu dana biti na Novosadskom sajmu. Baš ne verujem. S obzirom na ove rezultate, kakvi su. Dakle, njega treba sada sprečiti da radi ono što tek sad može da radi. I u tom smislu mi želimo svojim protestom da kažemo, ljudi, pa tamo nema nadzornog odbora, ne funkcioniše. Tamo je skupština trebala biti za mjesec dana održana. Nije. Šta se to dešava? Naravno, očekujemo tužilaštvo da će uraditi svoj deo posla. Naravno, očekujemo od policije... Sve zahteve ste i tužilaštvo podneli. Naravno, očekujem posebno od policije. Posebno verujem u ovog čovjeka novog što je došao. Zato što u Novosadu... Dakle, ljudi,
su dugo sede na jednom mestu, dugo su, dakle, srodili se sa određenim, ajde da kažem, i pozitivnim i negativnim pojavama. I taj novi čovjek, očekujem da će puno doneti, posebno kod ovih sistema koje treba ostaviti u životu, očuvati, unaprediti, ne dozvoliti da se ti takvi poslovni sistemi unište. Stigli smo na samo kraju večerašnjeg druženja. Evo, još možda minut je ostalo da kažete neku poruku našim gledalcima, možda vašim kolegama, možda gradonačelniku ili već kome želite. Ovim putem bih pozvao svoje kolege i zaposlene na Novosadskom sajmu i penzionere koji su se javljali i akcionare da ćemo najaviti protest i blagovremeno ćemo, znači, uputiti dopis i o vremenu i mestu ćemo ih obavestiti blagovremeno. Znači, treba da ispoštujemo samo ovu proceduru, da prijavimo i javit ćemo im, znači, naknadno datum održavanja protesta. Da li će biti ispred gradske kuće i da li će biti ispred sajma, o tome ćemo još odlučiti. Znači, ovim putem ih pozivam sve da nam se priključe, da spasimo Novosadski sajam. Moja poruka je, molim gradonačelnika. Dakle, ja sam malo stariji čovjek od njega i poznajem dobro njegovog oca kao poštenog čovjeka. Molim ga da ne bude on gradonačelnik koji je upamćen da je urušio Novosadski sajam. Molim ga da preduzme hitno nešto. Dakle, došli smo dotle da molimo da spasi naše akcije, dakle, mi smo motivisani lično, i da spasi akcije grada. To je ono što ja želim da zamolim gradonačelnika i naravno molim naše male akcionare, a njih je 600, da dođu na naše okupljanje. Molim, dakle, tu su i radnici, penzionisani radnici, i da na jedan miran, dostojanstven način, dakle, molio bi isto da se ne napravi neki ispad, molio bi da neko ne daje političku konotaciju tom skupu. Ovde je borba za opstanak onih ljudi tamo koji rade i borba za naš novac koji smo dali. Eto, to je to. Hvala vam što ste bili naši gosti. Pratit ćemo situaciju, šta se dalje dešava. Želimo vam uspeha u vašoj borbi za vaša prava i za bolji sajam. I naravno, dođite nam ponovno na Kanal 9. Hvala lijepa, vrlo rado. Hvala i vama, dragi gledoci, što ste večeras bili sa nama. Naravno, ostanite uz program naše televizije. Sutra od 21:15 čeka vas moj kolega Milan Kođo, a u ime kolega koje su realizovali Otvoreni ekran, ja vam želim prijatno večer.